I pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan video na kanalu. Ljudi, danas opet igramo Roblox, još se vidimo 4 i 213 miliona. I danas ćemo da kupimo, znači kad skupimo, će da kupimo znači my favorite car. What the fuck, check. Pre sam imao moji favorite. Moj favorit je bio, da ću vam pokažem. On košta milion i nešto. Evo, šalim se, da mi je bio jedno vreme. Ali meni ovaj Pegani, Haja i ovo, ja mogu da ga kupim. Trenutno ja mogu da kupim ovaj auto. Ali ja ću McRacer, zato što je brži. To mi je najomiljeniji auto u svim igricama koje sam igrao. Da, McLaren je najomiljeni. Kao što vidite, ja trenutno imam ovaj, moj najbrži auto, ali više neće. Da, i danas idemo, znači sad trenutno idemo da skupimo tako para. I da, to život. Da uživajte u gameplayu i idemo da vozimo. Ljudi, stigli smo na destinaciju, znači idemo 5 krugova i tako ćemo još 3 puta. Da se znam, evo. Vidite kako mi malo fali, znači 66.000 samo 66.000 ljudi. Jo, brat. Jedva čekam. Znači, fali mi samo 60.000 ljudi. Samo 60.000. Gledajte, 4.4 miliona.
4.4. Znate li šta trebam samo da radim? Start da radim. 3 kruga. Nema 2, inače bi bilo lakše. Ljudi, kupujem Krejsera posle ova 3 kruga. Evo ljudi, 3 kruga. What the fuck? Četiri i po miliona. Idemo. Bum. Oh my. Ljudi, vi ne znate koji je ovo iskustvo. O m g. Da ima spoiler ili... Da, ima spoiler, ovo se vadi 1.000.000%. Znači, ovako ćemo. Oh my god, ljudi. Extra low. Šiš. Meni su mi ove njegove gume najlepše. What? Gdje se sedi? Čekaj. Ovdje se sedi, ovdje. Ovdje se napred. Kako se čuje? Gledaj ga. Vidi ove. Jo, vrate. Ovo ću screenshotam. Omaga ljudi, znači kupili smo me Krejsera.
4,5 miliona je potrošeno. To je to, ljudi. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Ne zaboravite staviti like, subscribe i šerite ovaj video. Prenijeti su moj Discord, imate link u deskripciji i zapratite moj Instagram profil. Imate isto u deskripciji. Nadam se da ste uživali i vidimo se nekom narednom videu. Pozdrav!